Ne znam zašto nas prigone da to priznamo kad Kosovo nije priznalo stotine zemalja, a ima ih pet u Evropskoj uniji koji ga ne priznaju. Tako da prvo bi morali njih da nateraju da to priznaju, a ne prvo nas. Jer kako ćemo mi pogledati u oči ako bismo to učinili Rumunima ili Grcima ili Rusima ili Špancima? Skoro da nas nateraju da mi njih nagovaramo da oni priznaju, da bi nama olakšaju da im se i mi priključimo. Ali oni su ga okupirali, oteli, mi im to priznajemo, ali bi bilo i suviše da se toliko ponizimo, da uradimo nešto što nije uradio nikad ni jedan narod na svetu. Oni sami kažu da je to presedan, da je to izuzetak, da se to nigde nije desilo. I to je naša najbolja odbrana. Nećemo da budemo izuzetak, nećemo da budemo presedan, nećemo da uradimo ono što nije uradio ni jedan narod na svetu, a to znači da priznamo Kosovo, a poništimo sebe. To je država od koje su državljani stariji, a Srbija je na Kosovu rođena. Naša, to je cela kosovska zemlja, oltar Srpske crkve i car Lazar, koga je poezija proglasila carem zbog reči koju je rekao, rekao je umesto nas jednom zauvek ono što je van diskusije i što bismo samo trebali da pamtimo, znamo i da se uvredimo kad nam god neko traži da tu misao izneverimo.